Zamisli, dođem na razgovor za posao i lik mi traži biografiju. Šta se tu uopće piše? Biografija se još kaže i životopis. Pa to bi valjda bilo to. Opis života, zar ne? Bože, što si ti pametna. Pa znam ja da je opis života, ali ne znam što tačno treba pisati. A šta pišeš? Pa pišeš ono što ti se sve dogodilo. Neke zanimljive stvari, da tipu bude zanimljivo dok čita. A, znam! To je ono kad smo pale s bicikla pa rekla mojoj mami da smo se izgrebali na tjelesnom, da me ne bi ubila zbog bicikla. To, odmah se vidi da se domišljata. Joj, obavezno spomeni ono kad smo zapalile komšinu u štalu i pobjegle. Joj, kako nas nikad nisu otkrile da smo to mi uradile.